ladice. On prvo uzme... Da vidimo šta smo dobili. Onda uzme čekić. Ne treba ti čekić za otvaranje toga. Ja kažem, daj mati, ja kuhaču. On dođe, donese gnječilicu za krumpi. I smije se mu. A dođe otvori Pokemone. I od tada. Da vidimo kakve smo dobili. Sam volim otvori sam. Ja sam da otvorim. Daj ti otvori. Tu piše vi ahti. To dole. Šta piše? Tu. Pokemoni. To. Pa možeš otvoriti da ti pomognem. Tu piše want to play. Want to play. Want to play. Kako piše? Tu ima. Tu sam je tu kutiju. Može, ajde idemo prvo otvoriti ove nove. Ovo je Da novo. vidimo kakve smo dobili. Da to pomogne. Da vidimo kako se ovi zovu. Tata boja na tajmi. Tata. Ovi se zovu Zekrom Svoldun Pansir. Taj zove. Koji? Taj. Zekrom. Galvantula Friliš i Alomomola. To. Taj se zove Trubiš. Watchdog rock'n'rolla. Je subiš. Opet rock'n'roll. Nije rock'n'rolla, ono drugo. Neki novi. Drugi. No, vidimo. Da vidimo. Ajde, izvoli. Kakvi su to? Neki novi. A gdje je rock'n'rolla? Rock'n'rolla je u onom drugom. Da vidiš, tu imamo, znači, ovu vjevericu. Imamo ovog Trubiša. Imamo Vuka. I neku žabu. Tata boja na tajmi. Da ti pomognem? Da. Daj mi. Da skinemo prvo ovo gore. Evo ih. Evo ih. Evo ih. I ovaj plavi. O, plavi, žuti, ovaj kao pauk. Ovo je ne, šta je ovo? Ovo je neki. Na ruku ćeš staviti, može. Šta će biti? Daddy finger. Daddy finger. Mommy finger. Brother finger. Sister finger. I baby finger. Bravo. Šta ti na drugu ruku stavim? Drugi. Daj pokaži da vidim. Wow. Zove me taj. Koji? Taj. Taj plavi. Mami, to je. Mami. Mami finger. Taj plavi se zove Friliš. Gdje je fiš? Evo tu je. Gdje je fiš? Gdje? Vidiš, tu je plavi ovaj Friliš. To je. To je ovaj Trubiš. To zove. Taj se zove Scraggy. Sredi. Scraggy. Taj zove. Taj se zove Pampur. Šta si kupio, tata? Tata, šta si kupio? Kupio sam ti Pokemone. Zove. Zove taj. Aj, zove. Friliš. Sve su knjigo. Malo knjigo. Sve si knjigo. Pikachu.
Pikachu. Ovo je Pikachu. Mhm. Ovo je neka riba. Ovo je neka riba. Ovo je neka riba. Ovo je neka riba. Kako se zove ta riba? Ne znam ja. Ako Pec, zove. pec, pazi. Zove. Pec, pec. To je neki za